Dobar dan svaki dan, dragi moji gledalci, ma gde bili. Zabavna edukativna emisija pod sjajem zvezda. Zabavlja vas moja malenkost Draško Ćimović, novinar i publicista. Biće lepe zabave, puno zanimljivih gostiju ovde, malo korzo. Gde smo krenuli sa serijalom ovih emisija još, sada već daleke 2004. godine. Malo korzo kod Tome Ivanovića. Uživajte, jedna pesma za početak i šta da kažem, fino se opustite. Zara.
kažete Mirjana Petričević, svi se zapitaju štime se ona bavi, da, sport, glum, strad. A kad kažete Mira Kosovka, onda svi znaju i mogu da kažem pravo je onaj prijatelj emisije od prvih dana. Miro, dobro mi došlo. Posle dugo vremena njenog australijskog izbeglišta, pobegla žena u svet i spasila se je na vreme. Nisam pobegla, ja sam se vratila i tu sam uvijek malo pa dođem pa odem. Ovo puta malo duže sam rešila da ostanem i znaš da ja bez svoje zemlje ne mogu, tako da hvala njima, sve je lepo, ali ipak je ovde meni i moja zemlja. Ali bez kengure bolje. Bolje. A da, mi smo tako. Dobre, jedno novo iskustvo, jedna nova zemlja, hvala Bogu, nije mi naprotiv. Bogovski narod, tako. Pa sad, što se tiče naroda, narod je koji narod svuda isti, neki bolji, malo bolji, mislim, malo gori. Samo ima dosta, tako je. Ali zemlja ko zemlja je interesantna, vrlo, ali sam se baš uželjala moje Srbije, tako da sam došla. I tebe, Draško, za Boga. Naša druženja nema nikada. Mi smo već proslavili. I mene sanjaj, ja sam tu da ne spavam. Kako ti sad gledaš, je se nešto izmenilo ovako, da kažemo, naša muzika je izrada od onog vremena lepog, onog romantičnog vremena 80-ih, kad sve krenulo, i danas? Izmenilo se dosta toga. Došli su neki novi klinci, naravno. Dobro, to je logično. Logično, tako da smena generacija, mislim da ima simpatičnih i u svakom slučaju ne mogu sad da budu svi bomba ili da budu ono kako treba, ali ima tu mladih koji su meni simpatični i lepo mi pevaju i lepo izgledaju. A naravno i tu je i stara garda koja ostaje tu i gde je. Samo fale dobra pesma. Dobra pesma i možda... I hit da ne pričam. Pa, hit da ne pričam. To je lutrija. Kalendari svoje brojke izgube i sanjaju sne kako ljube. Noća spavaj, ne brini, što mrak je svuda pa se ništa ne vidi. To sunce hoće da se našli. Sada kaže pokojnik Ivan Montano, kaže svaka pesma, kaže kad ostari, to je on tek onda pravo. Znači, koja doživi, prođe 10 godina, znači to je onda hit, a ovo od danas do sutra. A dobro, tako je vreme, sve hiperprodukcije. Sve brz život, sve brže. Brzo. Šta sam primetila kod klinaca u Australiji, kad dolaze po klubu, onda se to sve izmenjalo, da mogu ti reći iskreno, stvarno vole da slušaju stare pesme iz starih izvođača. Ja sam tu da snove čuvam. Ja ovdje sad više gledam, a manje slušaš što gledam sad. E pa sad ima ti koji gledaju više, ali i slušaju poneki. Da, poneki, vrlo malo, ovdje slušaju poneki, pa slušaju ovu staru pravu muziku, da ne kažemo. Evo vraćaju si rock'n'roll, sve stare stvari. Nema ništa novo, čak i u svetu vlade nema hitova. Apsolutno da. Od one Adele, ja nisam vidio nju peva, stvarno skinem kapu, a ovo ostalo je sve boza. Ja volim Celine Dion. O, pa dobro. Ona je za mene kraljica. Ona je već kraj. Lek za dušu. Pa da. Znači, ili ti zivkaju da pevaš? Ima smješta gde ne zovu me, a ja inače ne pevam od 2008. To odlično znaš zašto. Niti mogu, za sada jednostavno sam u nekom svom bitisanju i životu, nekom svom da jednostavno duša neće da peva, otvoreno to odlično znaš, to smo stari prijatelji, ali dok god ne budem spremna onako srcem da to stvarno hoće moje srce, neću pevati. Thank you.
došla da se rukuje, putuje. Drumovi su tebi desni, ostaneš me ko u pesmi, nisi došla da se rukuje. Nemoj da mi zamere mlađi, ali stvarno mi liče se jedne na druge. Tako da... A sve ista muzika, isti ista tekst, muzika, isto izgledaju, tako da... Sve izgledaju. Pa ja znam. Isto se, plastično operiraju. To ja reću. Operišu, pa ti nisi, ti si, pri, u, ti si u jednom delu. Da, misli ja da stavim... Da, ale. Katastrofa. Ko patke one, ne. Dobro. Pa patke dobro ću. Patke dobro, nego ove, ko onim afričkim plemenima, ne, samo još da se izbuše nose i... I one druge stvari, pa sve rekao. Dobro, Miro, sad misliš kad duže dostaneš malo, jel? Da, da. Možda bi, godinu dana, možda bi mogla da iskoristiš, pa se to izda jedna kompilacija koja nema. Ovi neki novi klinci slušaju po YouTube-u sve oni to. Sad YouTube, od kad se pojavio YouTube, se puno pesama pojavilo gde koje, svi verim da sam pronašla neke pesme koje sam ja to zaboravila da sam slušala. Ja snimila, lično. Kažu, što lepa pesma, čekaj kad bi ovo ja pevam. Meni je dobro, ono... Zoran Simjarović i njegov film Ti i Bek. Da, da. To je, to je sjajno, ja sam baš puštao kad mi je on bio gol. Ti se nose ludi, nemir se u tebi budi, ideš dalje, mene ne čuješ, putuješ. Dalje, dalje, sve dalje i dalje, sudbina te nekoj drugoj šalje. Dalje, dalje, sve dalje od mene, hoće srce iz grudi da krene, putuje. E sad ovako, prvo što čujemo šemo pesmu, jedan ovako pozdrav za svi oni koji vole tvoju pesmu i tvojim fanovima koji evo sad malo drago mi da si ponovno. Sad su postali fanovi. Pa ja bi svoju publiku, sad bi svoju publiku da pozdravim, da im poželim sve najbolje što im srce poželiti bude htelo. Mislim, sad sam baš loše rekao, baš onako srce želim da svakom se ostvare želje, idu sad praznici, idu nove godine i bit će prke i snimanja. A u svakom slučaju, drago mi je što sam u svojoj zemlji, među svoj narod. I jako su ove ulice postale malo uske, zato što je grad baš se onako smanjio. U svakom slučaju mi je drago što sam u svojoj Srbiji i jedan veliki, veliki pozdrav od Mire Kosova. Miro, u to ime živjeti. Vidimo se i svako dobro. Uživajte, Mira Kosovka, lepa pesma, prava ona, i folk, i pop, sve u jednom.